kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Oh, pretty woman. Dobro veče. Moje ime je Marina Erdeljan i ja sam šopingholičarka. Ukoliko vi mislite za sebe da ste šopingholičarke, onda ste na pravo mesto. Dobrodošli u emisiju u kojoj se svake nedelje takmiče dve devojke ili žene u tome koja će bolje izliti odevnu kombinaciju na zadatu temu. A o tome koja će biti prava šopingholičarka odlučit će i naš modni žiri. Sa nama svake nedelje je novinarka, autorka i voditeljka emisije Život u trendu, Snežana Dakić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Styling. Crna haljina, obavezni komad odeće u ženinom ormaru. Definitivno. Uvek prikladna, uvek u trendu i pretpostavljam da će se i naše večerašnje takmičarke u svom šopingu odlučiti bar za jednu malu crnu haljinu. Ja verujem da sve devojke uveliko znaju za to modno pravilo da svaka od nas treba da ima jednu crnu haljinu. Moja do duše večeras malo drugačija, ali dobro. Vrlo glamurozno. Hvala, izvolite, sedite. Hvala takođe. Zatim sa nama je i Igor Todorović, modni dizajner i modni novinar. Igore, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Osoba koja možda važi za strogog žirija, ne znam da sam u pravu. Trudit ću se da potvrdim to mišljenje, da. Da budemo realni. Da budemo realni, ne, ništa preko toga. Baš. Hvala, izvolite, vaše mesto u sredini. I naravno, sa nama je treći član žirija. Svake nedelje je u pitanju različita osoba. Ovoga puta je osoba koja diktira modne trendove. Ličnost koja važi za ženu koja je uvek u trendu i koja je modna ikona. Pevačica Jelena Karleuš. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Hvala na divnoj najavi. A, ne, na čemu. Drago mi je što smo se upoznali. Takođe, a meni je drago što je takođe crna haljina prisutna. Pa ispoče da smo se dogovorili, da smo se ovako svi obukli u crno, ali između ostalog jedno od dobrih modnih pravila je da mala crna haljina nikad ne može da bude promašaj u modnom svetu, ali pričat ćemo o tome, nekada treba malo i eksperimentisati sa modom, kao na primjer večeras ti. E, hvala za moj styling i zadržan Igor Todorović, tako da ako nešto ne volja, recite njemu. Pa reći ćemo u toku emisije. Ali ja verujem da je sve u redu i korektno na mestu. Jeste na mladoj i na lepoj i ženi koja zrači dobrom karizmom, sve lepo izgleda. Hvala najlepše, izvolite i dobro nam došli. A sada je vreme da upoznamo koje su to dve devojke koje će pokušati da osvoje titulu šopingholičarke. Hajde da ih upoznamo. Kada se pomene ime Nađa, to je asocijacija na jako visoke štikle i na moje naočare. A to je u stvari ujedno i moj zaštitni znak. Ja bez štikli ne znam šta bih radila i štikle, cipele su mi bukvalno sve u životu. Volim da sam jedinstvena, volim da sam drugačija, volim da me ljudi pamte po nečemu, nebitno da li je to moj izgled ili moje ponašanje. Ne volim da se utapam u mase, kako u ponašanju, tako i slučaj sa garderobom. Ja sam Nađa Selaković, dolazim iz Beograda, imam 19 godina, studiram visoku medicinsku školu. U slobodno vreme volim da igram, volim da pevam. Ti si želja mog života, ti si joj. Shopping mi znači mnogo u životu. Jednostavno i kad sam najtužnija, uzmem pare, odem u shopping i jednostavno raspoložim se. Nikako se ne kontrolišem kada odlazim u shopping. Sav novac koji imam potrošim, makar to imala nešto slično kući. Moda je za mene bukvalno sastavni deo života i pratim je od kad znam za sebe. Moj modni uzor jeste Coco Chanel. Uglavnom se oblačim provokativno i obožavam da se za mnom okreću na ulici. Za mene ne postoji odeća koju nikad ne bih povukla, jednostavno sve bih povukla, ali sklopila bih to na neki svoj način. Svoj život ne mogu da zamislim bez kupovine. Po mom oblačenju ljudi bi pomislili da sam drska. Ne volim da budem provokativna i ne volim da izgledam seksi. Prepoznatljiva sam po majicama na jedno rame.
Njih volim da kupujem, kao i haljine koje su na jedno rame, jer se u njima osjećam lepo. Ja sam Đurđević Aleksandra, imam 19 godina, živim u Beogradu. Završila sam srednju medicinsku školu, farmaceutski smer. Sada sam student farmacije u Kragujevcu. Bavim se manekenstvom, modelingom i za sebe imam dosta snimljenih reklama i spotova. Pa hobi nemam, ali izlazim sa društvom, volim da izlazim po beogradskim splavovima. Za mene je kič garderoba koja je preuska, pa prekratka i duboko dekoltirana, recimo. Pratim trendove. Ove godine je krzno dosta u modi i mislim da ću ove godine morati da kupim krzni prslak. Pristalica sam kupovine koja iziskuje dosta novca i smatram da je bolje imati jednu stvar koja vredi nego 1000 krpica koje su kupljene tek tako. Uvek volim drugačije da se obučem, da me ljudi ne pamte u istoj garderobi. Dok kupujem, jako sam srećna, ali uvek razmišljam o tome koliko ću novca potrošiti, za koju stvar, šta će mi roditelji reći, ali u principu ništa od toga nije bitno jer ja sam srećna. Videli smo naše dve takmičarke za večeras. Našu Nađu karakterišu, na primer, njene crvene naočare, bez kojih ne ide nigde, a Aleksandru majice sa jednim otvorenim ramenom. A koje je vaše mišljenje o njima? Prvo, jako su bila opširna, nije bilo potrebno da ovoliko pričaju o sebi, mislim da slika govori više od 1000 reči. Jedna izgleda kao Ugly Betty, a druga kao da je upravo krenula da ili do pijace ili da oriva neki pod. Zvali ste nas u ovoj emisiji da budemo realni, da budemo objektivni i da kažemo za njihovo dobro šta je to što bi možda one trebale da promene ili ne, a da još nisu ni otišli u tu famoznu kupovinu od tih 500 evra, ako se ne varam koliko im je budžet. Ja stvarno slažem se sa Nađom koja je rekla da ne treba po svaku cenu pratiti trendove i da želi da se modom razlikuje od drugih. Ja se slažem sa tom, jako mi se sviđaju ovi njeni naočari, izgleda malo, ima taj neki kao Prada look, ali sa druge strane obe imaju katastrofalno loše obrve, imaju tako neke detalje koje naravno treba promeniti. Za početak ovako nije trebalo da izgledaju dve devojke 19 godine koje se pojavljaju u udarnom terminu jedne televizije, ali to je već stvar modne i kulturne edukacije, pa možda će nešto večeras naučiti. Igore? Sad ja? Da. Ja treba da budem onaj zli član žirije. Treba bi ovaj... Mislim da je Jelena zamenila, da. Pa, dakle, obe devojke u suštini taj svoj neki modni pravac gaje, mislim, u smeru koji nije blizak godinama. To je ono što je neki moj zaključak. Jedna od devojaka je onako, čini mi se, u nekom svom stilu obojila taj stil kroz sve moguće boje, sve moguće stvari koje su joj zanimljive, jer kad kaže ja kupujem sve, to je za mene već onako SOS alert. I sve bi obukla. I sve bi obukla, tu smo već u problemu, jer možemo svašta da vidimo. Dok druga devojka pak tom svojom opet ekstremnom opcijom da nosim samo na jedno rame, meni nekako se rađa pitanje kamo drugo, pošto nekako oba idu. U tom nekom smislu vezano za ukupan njihov komentar, da one jedna i druga žele da budu drugačije, bojim se samo da u toj izboru profesije koja će da im donese beli mantil celog života, ne zastrane da kad skinu beli mantil odu pravo na, ajde da kažem, krajnje eksplicitno šipku ili ne znam gde, pa da tu imaju problem. Da. Znači, nadam se da će ovo imati smisla u nekom usmerenju, što i jeste cilj večeras ovog druženja. Svi očekuju od naše Snežane da uvijek bude oštra. Ja bih voljela prvo da vidim devojke ovde, kako su se obukle i da pogledam njihov aktuelni stil i ono što su obukle, pa ću posle reći šta mislim. U svakom slučaju, lepo je da vidimo da mlade dame od 19 godina imaju tako jasan stav po tome šta vole, šta ne vole, šta hoće, šta neće, da su poprilično modno osvešćene i to je lepo čuti, to je dobro, a da vidimo i da li je to obojeno dobrim stilom. Dakle.
Naravno, pre nego što ih upoznamo, mi smo njih poslali danas kod frizera i kod šminkera, upravo da im srede i te obrve, a između ostalog i da im daju savete po pitanju i frizure i šminke i načina na koji treba jedna 19-godišnjakinja da se oblači. Tako da, hajde sada da pogledamo kakve su to transformacije Nađe i Aleksandra prošle. Ćao. Ćao, Nađe. Aleksandra, draga. Koliko dugo puštaš kosu, recimo? Pa možda jedno 4-5 godina. E, vidiš, sve to što si ti puštala 4-5 godina, ja bih sada lepo šišao. Ja sam Anđela, Aleksandra. Drago mi je. Pa ne znam sve ono što ti kažem, lepa, mlada devojka, baš sve ono korektno za dan, sve. Hoćeš sa anestezijom ili bez? Sa. Dobro. Malo oči senčimo, a što se mene tiče, baš u suštini se baš lepa. 1, 2, 3. Evo, izvoli. Pa ne boli, priznaj. Vidite se, uče, ogledamo Ne bole, svi. Meni mogla. Uče, vidim vas, ogledamo. Majke. Osmeh, samo sam. Aj, polako. Pa sama si vidi. To jesam. Okej. Okay. Sama si, niko te nije prisilio. Nije, da. Nije. Znači, uvek se gleda, počinje obrva od ovog dela oka, mm-hmm. Pogledaš na gore, tu treba da ti počne, znači fali ti malo obrve ovde. Aha, dobro. Zumeš? Mm-hmm. Najveći deo luka treba da ti bude od zenice na gore. Mm-hmm. Vidiš, to ti je okej. Okay. I onda završetak obrve da ti bude od noska, ovde što je dobro. Češ plakati ako pogledaš ovde ovaj kod nas? Pa ne znam. Ako izgubiš? Ne, nema razloga. Znači zašto. To bi bilo to. Hvala. Nema na čemu. Se sviđa li se ne sviđa? Sviđa mi se, mada ja tu više ravno. Ravno, sviđa se bude slatečko. Ja bih ovo malo samo još stepenastije. Malo osvišao. Ja to vidiš sa treniranjem. Mislim, možeš ti, nisi bleda, bleda kao što ti misliš, ali bukvalno ono sa crnom kosom, to te baš ono dosta i ispije. I onda vidiš sa senkom to stavljam, pre nego sa olakom, zato što mi mekše izgleda, ali treba da ti bude uredno. Eto, videli ste, dragi moji, bilo je dosta promjena, dosta turbulencije, naročito kod Nađe. Ajde sad i da ih lično poznamo. Izvolite, dame. Dobro veče, kako ste lepe. Hvala. Eto, vidite da je promjena ipak bila dobra. Da. Aleksandra, ovo je tvoja pozicija, Nađe, ovo je tvoja pozicija. Pa jeste srećni sad ovim vašim novim izgledom? Pa, prilično jesam. Ali malo si plakala. Pa jesam. Bilo mi je žao kose. Pa nemoj, ja zašto ti je bilo žao? Vidi kako ti je lepo sad. Pa nekako sam navikla, dosta sam statična, pa ne volim promene. Kako, promene su odlične, pogotovo sa 19 godina, ili da? Pa dobro. Kada ako ne sada? Mislim da lepše izgleda. A Aleksandra je ostala dosledna u svom svedenom stilu, s njima šta je to, ravna kosica? Jes. Jel da? Samo toliko, ali zadovoljna. A dopada ti se? Šminka? Fenomenalno. Dobro, ja verujem da ćete vi poslušati savete našeg frizera i šminkera, da od sad pa nadalje i kako kažu i u buduće, nastavite tako da se stilizujete. Za sad, što se tiče frizure i šminke. A Žiri šta kaže, evo imate priliku uživo da vidite naše devojke. Meni nije neobično što si plakala, što si sekla kosu, ni ja ne bih sekla na tvom mestu. Ruku na srce ne poznam te toliko da bih znala da ti je, kako ti je u svakodnevnom životu pristajala duža kosa. Po mom mišljenju, frizura nije pogođena, meni se ne dopada. Ne znam zašto frizeri toliko insistiraju na tome da šišaju po svaku cenu da bi bila promena. Kosa može da se oblikuje tako što će da se uvija, što će da se diže, što će da se fazonira samo deo oko lica. Ali dobro, okej, frizura je u trendu, ne mogu da kažem, samo mi se čini da bi ste naočar za koje ističeš da ti je zaštitni znak, bolje pristajala neka duža svedenija kosa. Pomalo uz naočare ovakva frizura izgleda prestrogo i teško se uklapa uz neki mladalački otkačeni ili rokerski stil. Igore, neka reč za Nađu ili Aleksandru? Ja bih pre ovde govorio o naočarima koje je posebno pomenula i kao zaštitni znak i s kojima je, koliko sam shvatio, ona vrlo zadovoljna. Mislim da su naočare tu sada nešto što nam u formi frizure možda smeta, možda bi one trebale da budu nešto blaže, možda nešto ženstvenije, one su vrlo ozbiljne, linija je potpuno linearna i oštra, tako da je možda zbog toga čini oštra. Ajde da skineš naočare pa da vidimo kako funkcioniše frizura bez naočara. Lepa kao lutka. Lepo.
Dobro, možda uvijek da probaš da promeniš okvir, možda neki mačkasti, znaš? Vidjet ću. Neki mačkasti okvir, da. Jelena? Ja moram da kažem da se apsolutno ne slažem sa ostatkom žirija večeras, moram nemojte da se mislite. Pa zato si tu. Apsolutno, mislim da dobra paž frizura. Ti imaš 19 godina, ali treba, to su već prave godine da znaš osnove mode i frizure i tako dalje. Dobra paš frizura nikada ne izlazi iz mode, ona se svake godine, pogotovo ako pratiš te trendove u frizurama, modne revije i tako dalje, te trendove generalno, paš se iz godine u godinu vraća na ovaj ili onaj način. Tako da sam ja uvek za dobar paš, ne znam zašto si plakala, to je zato što je verovatno teško prihvatiti promenu. Smatram da ti odlično stoji. Ja samo ne bi možda išla na tu zift crnu, jer zift crna boja u kombinaciji sa tim crnim obrvama. Crna boja nije u trendu. Pogotovo tako jako intenzivno crna boja. To budi sigurno, to će ti svako reći koja iole prati modne trendove odavno out, ali paš frizura da. Naočari ti super stoje i to je tvoj zaštitni znak. Slažem se sa tobom kada si rekla da modu koristiš da budeš drugačija. To i jeste poenta mode. Eksperimentisati, biti drugačiji i, što je najbitnije, razlikovati se od uniformisanih ljudi koji su svi u jednom istom šablonu. Sa tom frizurom si super. Naočare su mi isto super. Opet, za doći ćemo, da, doći ćemo. Godina garderoba je isto jako prikladna. Idemo malo do Aleksandre, nemaš ništa protiv? Ne, ne. Ajde do Aleksandre malo. Moram da praštam da ne bude da sam te zapostavila. Evo nas kod Aleksandre. Aleksandre je dosadna. Ona je toliko lepa da je u toj svojoj lepoti dosadna. Ja bi tebi, kao devojci od 19 godina, koja će jednog dana nositi i beli mantil i tako dalje, ne ide uz medicinsku sestru ili šta ćeš već biti da izgledaš kao Lady Gaga. Daleko od toga. Ali smatram da sa 19 godina trebam stvarno malo kao Nađa da eksperimentišeš. Ne sad da ne ideš u neki ekstrem, ali toliko si lepa da ta tvoja lepota dopušta neke promene. Znaš, kad si mnogo lep, ali tako sveden, smeđa kosa, ravna, ispeglana, bez ikakve energije, bez ikakve živosti, upada u jedan stereotip i u jednu dosudu. Igora, izvoli. Ne vidim šta je tu različito, šta je tu borba da budeš različita, jer time što se priklanjaš koloritima, ti se priklanjaš nekom trendu. Jedan deo trenda je uvek i neki kolorit u nekoj paleti koja se zove sezona i taj kolorit kod tebe je i u stvarima koje vidimo tako ujednačen. Sve ono što je tako nekako upakovano i upeglano u jednom trenutku, iskoristit ću sada ja reč, postane dosadno. Da. Tako da u tom pravcu bi trebalo po meni da... Izvini, ja sam htjela da te prekinem. A, sorry. Dobro, izvini. Snežana? Mislim da svako treba da izgleda u skladu sa onim kako sebe vidi. Tako da Aleksandra očigledno sebe vidi kao jednu smernu, finu devojku koja ne voli baš mnogo da se ističe svojim izgledom. Ovo što sada imaš na sebi mi se lično ne dopada, previše je konvencionalno. Te čizme da, ali možda ne baš takva haljina. Možda u tom stilu, ali razigranije koja bi onako imala više tih karnera. I eto, čekam da vidim kako si prošla u šopingu i da vidim još neke tvoje pojavljivanja, pa da onda zaključim da li si prava šopingholičarka ili ne. Vidjet ćemo, evo malo, zalupavamo se ka tom momentu šopinga, a pre svega toga trebalo bi da pogledamo i da zavidimo malo u njihove ormare. Jeste spremni? Da. Ajmo na ormar. Ovo je moj orman. U njemu pretežno preovlađuje crna boja, takođe krem i siva. Moja omiljena ogrlica. U nekom rock fazonu. Isforan je više, to je animal print. Ne, bez veze. Cipele za mene predstavljaju moj zaštitni znak i jedan jako bitan detalj na ženi. Imaju nekih 10 cm. Ovo je moja omiljena haljina, koja ima dosta godina, ali i dan danas je nosim. I mnogo je volim, to je moj omiljeni komad garderobe. Fake Louis Vuitton marama. Izbegavam da je nosim, ali bože moj. Ok, ona izgleda, ali kako bi stilisti rekli, nije u redu nositi fake, jel da?
Sada ćete vidjeti moje tri omiljene odevne kombinacije. Kombinaciju koju nosim uglavnom uveče jeste crna mini haljina, skroz uz telo do kolena, štikle, crne boje i haljine i štikle, elegantna pismo tašna torba. U toj haljini zaista osjećam se lepo, zaista i seksi i izazovno. To mi je omiljeni komad garderobe koji imam, ta crna haljina. Kao i svaka mlada devojka, naravno znam ponekada da se obučem provokativno. Naprimjer, to je Texas shorts, naravno opet sa visokim štiklama. To je izazovno, ali opet ne smatram da je ta kombinacija nešto dobro za klub ili za večernji izlazak, više za grad, za neko piće i tako. Tu dnevnu kombinaciju uglavnom nosim na fakultetu, ali ona može da prođe za neku šetnju po gradu, kafić. Eto, videli smo dakle i Nađin ormar, odnosno malo smo zavirili u njega. Nađa, jesi ti zadovoljna onako kako si predstavila sebi svoj ormar do sada? Pa relativno, ne baš. Zbog čega? Pa nemam pojma, nekako mi to bez veze izgleda, ne znam. Bez veze? Možda sam ja bila ubeđena da je to okej, ali ovako kad gledam, nije. Ali to su tvoje stvari. Okej, stojim iza toga. To sam ja, ali... Ali sa ovih 500 evra koje si dobila, još ako pobediš dodatna nagrada, tvoj orman će izgledati drugačije. Ali ljudi obično sebe drugačije doživljavaju kad sebe vide ovako sa neke distance, u stvari sagledaju šta su im greške, gde su grešili, a šta je dobro. I slažem se sa tobom da ovo nije bilo kako treba. Prvo, tvoja omiljena crna haljina, u njoj izgledaš kao hrenovka. Ti shvataš da ti u svojoj omiljenoj crnoj haljini izgledaš loš. Jako nezahvalno devojčici od 19 godina sad spočitavati greške, ali bolje sada nego sa 25-29. Znači, prvo modno pravilo je da treba da sakrivaš svoje nedostatke, a da istakneš ono što je kod tebe dobro. Drugo modno pravilo je zaboravi na sintetiku. Znači, sinđa ne nikako. Znači, ima puno vrlo kvalitetnih materijala, prirodnih materijala. Nema to veze sa lovom, ja tebi da kažem. Dobar ukus se ne kupuje lovom, ali se lovom kupuje dobar kvalitetan materijal koji će posle drugog ili trećeg pranja neće da se raspadne. Znači, ona tvoja omiljena haljina to odmah baci i zaboravi. Sa druge strane imaš jedan super stav, a to su visoke štikle. Ja se uvek odlučujem za visoke štikle, to svaka žena treba da zna da visoka štikla produžuje nogu, ispravlja stav. Jeste, zbog držanja, jednostavno zbog izgleda primamljivije, duža noga, vitkije i tako dalje. Znači, za visoke štikle svaka čast, za rock stil svaka čast, to je uvek u trendu, dobra rock jakna, ti imaš fenomenalno, nije crna, nego onako beškasta, to je super, oni lanci, to je sve super cool. Treće modno pravilo, ako su ti gole noge, stomak nikako ne može da ti bude gol. Znači, nemaš 9 godina, nego 19 godina. Gole noge, pokriveno sve gore, ili ako je gore otvoreno, zatvoreno dole, to usvoji. I još jednom te molim da nikada više ne kupiš nešto što je fake, pogotovo što je logo još fake, nešto što je totalno pase, što odavno više nismo u 90-im kad si ti verovatno se tek rodila i tako dalje. Prema tome, to su neke greške ovako ugrubo. Prati taj rock fazon, dobro ti stoji. Svakako da je Nađa rekla u samom startu kad je izvadila tu fake maramu da to ne, nikako. Da, ali ono šniranje na onoj haljini, ono grozomorno širenje, to izgleda kao da te vidi neki modni stručnjak ili neki modni dizajner, da vidi tu haljinu, verovatno bi imao noćne more posle toga i verovatno bi se uzvrisak preznojavao i budio u toku noći. Ne znam da li ti želiš da budeš šik, trendy, ili želiš da budeš seksi, ili šta u stvari ti želiš da budeš, koji su tvoje afiniteti. Tako si mi šik, trendy sa tim naočarima, luda si, ala ugly Betty, a onda se pojaviš u onoj grand šoder haljini koju ti treba da spališ po mene. Znaš, treba da nađeš svoj fazon, što je po meni, opet kažem ti, rok, i da to pratiš. Šta kažeš ti, Nađa?
Ništa, slažem se u potpunosti. Dobro, mislim, ja tu haljinu volim, ne znam. Mislila sam ja, smatram da mi je okej stoji. Pa dobro, to što ti voliš, to što ti misliš da tebi dobro stoji, znači to odmah zaboravi. Sada to je samo za tvoje dobro ti kažem, jer ono što ti voliš prosto ne mora da bude i dobro. Meni su u tvom onom imidžu najviše se smetele ninđuše koje uz te naočare nikako ne idu. I zapravo, pošto su ti te crvene naočare, inače vrlo interesantna zaštiti znak, one vrlo teško piju bilo kakve ninđuše, pa u tom smislu treba budeš pažljiva. Ja bih se odrekla ninđuša u korist. Ili možda male sitne kogutice. Ili kada izlaziš uveče pa hoćeš izgledati spektakularno, onda skini naočare, a zadrži ninđuše. Ne mogu, ne vidi. Stavi se očima. Ili kupi neki okvir, ono, alternativni, znaš, koji bi ti više išao u sve. Promenila sam razne okvire. Moraš ih imati nekoliko. Pored ninđuša je pravilo da ne smeš na obe ruke, to je modno pravilo koje treba da se pridržavaš, ne smeš da imaš, ako imaš sat ovde, narukvicu ovde, i jedno, i drugo, i treće, i četvrto, i peto, to ne ide nikako. Jednostavno ulaziš u to da budeš prekićena, a to je sve opet pase, još ako nemaš dobre komade, skupe komade, uvek se baziraj na jednom, ali dobrom i kvalitetnom. U tom slučaju ne mora bude ništa sem tih naočara, jer naočare su same po sebi tebi nakit sa tim crvenim. Uvek se pogledaju ogledala i kaže šta je ovde višak i vidjet ćeš da je sve višak sem tih naočara u tom slučaju. Igore? Haljina jeste, ja ću iskoristiti termin problematična, nećemo ulaziti u te gastronomske aspekte koje Jelena pomenu, ali u svakom slučaju mislim da ta haljina nikako nije nešto što je dobar izbor. Bez obzira na emotivnu vezu, imali smo već situaciju da su devojke bile vezivane emotivno za određene komade garderobe, pa da se to raskinulo. Tako da, cela ta neka opcija garderobera je zanimljiva. Ono što je upečatljivo je ta jedna raznolikost koja je opet u jednoj celoj priči primenljiva za svaki dan i ta haljina prosto izgleda kao pala s neba u tu celu priču. Dobar, Nađa se svakako vodila ovom idejom da svaka devojka treba da ima malu crnu haljinu, je li tako, u ormaru? Pa da. Pazi, ona crna haljina izgledaš kao neka bugarska pevačica. Znači, to zaboravi. To za tebe, 19 godina Beograđanka, ti si Beograđanka sa cool Prada look frizurom i tim naočarima, treba da budeš cool. Nađa, sve okej? Sve okej, naravno. Tvoj zaključak? Šta znam, ne znam. Okej, svakako su stručniji ljudi od mene, mislim. To da. Ja sam samo uvidjela šta mi je greška kad se vidim ovako na ekranu, to je to. Dobro. Vidim i sam. Dobro. Drago mi je da vidiš. Eto, da ne moramo ni mi mnogo da komentarišemo, ali ajde sada da pogledamo i Aleksandrin ormar. Gotovo si, Aleksandra. Gotovo. Zdravo, ovo je moje carstvo. Ali, nažalost, od svega ovoga je samo ovaj deo moj. Kao što vidite, moja garderoba je poređena po bojama, jer sam i ja takva, vrlo disciplinovana. Moja omiljena stvar iz ormana jeste haljina koju sam nosila na proslavi svog 18. rođendana. A to je ona. I volim da je nosim u svim prilikama. Volim da obučem ovu haljinu, koja je vrlo lagana, lepo ršava, cvetna i opisuje leto. Ovu suknju ne volim da nosim jer je jako kratka, ali mogu ponekad da je obučem, recimo, kada idem na adu. Must have u mom ormanu je kožna jakna. Zar nije divno? Njih nosim uz malu crnu haljinu, jer mislim da je kontrast u stvari ono što privlači. Omiljene čizme, definitivno ove. Mogu da ih nosim svaki dan, ceo dan, jer su vrlo udobne, a pre svega su maslinoste. Moja maturska haljina. Swarovski kristal i boja šampanje. Ona mi je bila hir, potrošila sam jako puno novca za nju, ali mislim da će mi uvek biti draga uspomena. A sad ću vam pokazati moje najbolje odevne kombinacije. Prva kombinacija koju sam odabrala jeste maslinasta zelena haljina do kolena na raskopčavanje. Nju nosim uz zelene čizme koje su takođe maslinaste do kolena. One su kožne i nisu postavljene, dakle to nosim u nekom jesenjem periodu. Kombinujem sa torbom koja se nosi na jedno rame i one neke brown boje. Uz to
uglavnom imam neki drveni nakit i tako volim da odem do grada u šetnju sa drugaricama ili na kafu. Druga kombinacija je večernja. Uglavnom oblačim crnu, malu crnu haljinu i plave cipele uz recimo neku crnu lakovanu torbu, pismo i nakit koji je uglavnom neko srebro ili belo zlato. I treća kombinacija je provokativna. Crne satinske uske pantalone, majica koja je poluprovidna i sandale sa jako visokom štiklom. Provokativnu kombinaciju nosim kada izlazim sa društvom, uglavnom na neke veće skupove. Videli ste i Aleksandrin ormar. Aleksandra, ti se dopada što smo videli u tvom ormaru? Mislim, to što si nam pokazala. To je reprezentativno? Ne, definitivno nije. Što? Ali u tom trenutku sam mislila da jeste. Zapravo vidim da sam dosadna. Kao što je žiri rekao, slažem se s njima u potpunosti. Čekaj, ne razumem. Pa, smatram da bih trebala da promenim stil. Mnogo sam konzervativna, mnogo sam u nekom, u istom upakovana, ali takva sam po prirodi, te se to vidi kroz moju odeću. Meni se, na primjer, ove tvoje tri kombinacije jako dopadaju. I meni isto. Pazi, neverovatno, ono što si pričala dok nismo vidjeli ovaj prilog i kad sam vidjela te tri kombinacije, ti jako imaš stila. Naravno, vidjeli smo svi na onaj haos na jedno rame. Čekaj, ti nosiš na jedno rame sad? Pa ne sve, dobro, znači moj garderober nije... Ima nekad dobar u kavu. Ima nekada, da. Čekaj da ja... A o rođendanskoj haljini, onaj za 18. rođendan, izgledaš kao ovaj... Pazi, napunila si 18 godina i ukla si, ona izgleda kao mušem, ona izgleda kao stolnjak na jedno rame, a o maturskoj haljini mislim da će urednik da prokomentariš. Ja sam rekla da, rekla si da ne moraš više nikad da je obučeš, da ćeš je čuvati, ja mislim da možeš da iskoristiš i za svadbu i to će ti onako to znam. Biti fenomenalno. Čuvaj je, da. Taj moment na tog sada već fetiša jednog ramena, mislim, probaj nekada da imaš i drugo. Možda nam kažeš šta je razlog tome? Da nema razloga. Imaš neku tetovažu? Ne, ništa, apsolutno ne. Jer inače kad skine, možda imaš neki stav drugačiji. Ne. Prošetaj da vidimo da ima... Ali zapravo nisam ni znala da imam toliko stvari na jedno rame. Slučajnost. Kupovala sam garderobu i kada sam shvatila da u ormanu imam zaista toliko puno, vadila sam, snimali su, isekli su, ispalo je kao da imam samo garderobu na jedno rame. Sad smo još i mi krivi. Pazi, ja mogu da razumijem to na jedno rame, zato što videvši kako si senzualna jedna priroda, pretpostavljam da naprosto to kad ti to tako sklizne, da to negde ide, da je u skladu sa tvojom ličnošću, sa tvojim držanjem i stavom, tako da budući da je u trendu... Pomalo i seksi. I seksi, da. Tako da pretpostavljam da je to taj neki diskretni, ovako seksi šarm kojim ti želiš da pleniš, a ne sad ono dekolte, raskopčane košulje ili neki drugi adut koji bi možda neka druga devojka sa drugačijim stilom upotrebila. Aleksandra, tvoj komentar na žiri je? Zadovoljna sam. Očekivala sam da će biti grublji. Dobro. Čuli smo žiri. Ajde sad da poslušamo i prijatelje naših devojaka. Nađina pojava na fakultetu izaziva poglede kolega, zatim neka mala dobacivanja. Jednostavno, to je osoba koja je jako zanimljiva. Svi ortaci u kraju se stalno okreću za njom, pa ponekad moram da je branim. Vrlo je neobična, a i takav tip garderobe joj je. Rok, marama, šta znam, kožna jakna, uske pantalone, onda dođu tu neke vesele štikle, šljašti na sve strane. Meni to malo iskreno smeta, jer čubi svakako dobrodošle neke Martinke. Volim kad se nađe sredi tip top, a ja sam sa njom u društvu. Nađe se obuče provokativno, ume da se obuče tako, nekad mi se dopadne, nekad ne, nekad odreagujem, a nekad, kažem, Bože moj, treba pokazati ono što je lepo. Desilo se i da zvižda za njom. Nađe se dobro obuče kad krene u školu ili na predavanje. Tada se ona meni najviše dopada. Ali meni nekako prvi dan faksa je posebno zapalo za oko, znači uske pantalone, košulja, dekolte, malo raskopčana košulja, štikle, to mi je onako bilo baš okej.
Ume nađe ponekad omane, ali šta da radim? Ja ćutim. Kada se ugoji malo, onda su i noge malo punije, obučen mini i to meni ne odgovara lično. Nađa retko omane, ali ume i to. Ja sam pristrasna, što god obuče, meni je lepo. Ne volim kad nađe obuča trenerku, mislim da je to odvratno. Čuli smo dakle šta Nađini prijatelji imaju da kažu o njoj. Aleksandra, ja ću te sad ostaviti, preći ću do Nađe, ipak pričamo o njoj. Šta misliš, da li su te dobro opisali? Pa mislim u principu da jesu, ali ono da zvižde za mnom, ja se toga ne sećam. Možda pa sad je skromna. Ne, ma zaista. Ja se toga ne sećam. Pa okej, u principu me najbolje opisao i drug sa fakulteta. Dakle, ideš na fakultet visoke štikle, da, raskopčano da. Malo. Dobro, pristojno. Ali da, idem sa štiklama. Dobro, žirim. Žensko ne treba da odustane od štikli nikada, nikada, ni noću, ni u krevetu bih nosila. Štikle must have, uvek. Mene se ti dopadaš, obe su na različite načine. Ove, da, različite su, ali su svoje. Dakle, bit će teška odluka, definitivno. Biće jako. Dobro, vidjet ću. Pazi, ja jedva čekam da vidim šta ste kupile za 500 evra. Pa ja znam šta bih ja kupila za 500 evra, to bi sigurno bile dve ogromne, pune vreće, kese, ali bi to sve izgledalo kao milion evra. Zato što treba stvarno znati, a ne ovaj, imati, treba imati stila, nema veze, stil nema veze sa lovom, mislim da se svi ovdje slažu. Komentar na žiri i na tvoje prijatelje je? Pa, prijatelji su me opisali uglavnom kakva jesam. Osim onih zvižduka, pa, jel? Pa, mislim, ja se ne sećam. I treba da zvižda za tobom, za lepom devojkom, naravno. Šta je to čudno? Ništa. Eto. Slušaj, sad kad te duže gledam s tom frizurom, nije tako loše kao što je na prvi utisak izgledalo. Naravno. Ti lakše malo. Na prvi utisak si mi izgledala tetka. Pa nije njoj bilo ni teško. 19 godina ona tek stvara svoj ulaz u svoj svet. Ja za nju uopšte ne brinem. Ona ima svoj super vizualni identitet i tek će ga sa godinama izgraditi. Pa sa 19 godina kako sam ja izgledala, bože, stidim se tih snimaka, ali sa 25 ćeš ti biti verovatno. Izgrađena. Sada jako, da, izgrađena ličnost. Da. Ali za Aleksandru ne brinem. Ona će izgledati isto ovako. Da. Dobro, kad smo već pomenuli Aleksandru, hajde onda da pogledamo i šta Aleksandra i prijatelji kažu o njoj. Aleksandra je moja sestra, ja nju najviše volim na svijetu, ona je moj modni uzor i meni se sviđa kako se ona oblači. Ona važi za jednu od najlepših devojaka za koje ja znam i zaista momci ne mogu da joj odole. Savršena je u svakom smislu, dobra je kao devojka. Smatram da je primjereno uvek obučena. Sviđa mi se kako se oblači jer nas dve imamo dosta sličan stil odevanja. Meni se najviše sviđa njene iscepane farmerke, plave štikle i roze majice sa mašnicom. Njen ukus možda jeste malo specifičan, možda malo ozbiljniji nego inače za njenu generaciju. Ne voli provokativan stil odevanja. Kad obuče nešto providno, ali retko kad ona to obuče, kaže mi da mi se ne sviđa jer ne priliči joj. Aleksandra inače i ne nosi providno, tako da nismo nešto se susretali sa takvim načinom odevanja. Kada obuče patike, neku trenerku i neki duks i majicu, neku sportsku, uopšte, ali uopšte mi se ne sviđa zato što to nije ona. Acika ume nekada da promaši u načinu odevanja. To se najčešće dešava kada obuče majicu sa perlicama različitih boja, satinske pantalone i to se meni ne dopada. Kombinacija koja se meni nimalo nije dopala, to je bila za Aleksandrinu maturu. Izabrala je haljinu koja je više ličila na venčanicu. Ja sam bila strašno protiv toga jer sam smatrala da to nije primjereno njenim godinama i maturi srednje škole. Što se smeješ, Aleksandra? Da, lepo su ti rekli. Super, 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 samo znači malo pobegni od tog konvencionalnog, tog dosadnog. Drugarica ti se jako cool obukla i čula sam da ti sestra kaže da imaš super, super iscepane farmerke. Pokušaj malo kao Nađa da imaš taj neki cool rock fazon iscepane farmerke, pa zašto da ne i neke martinke, neka dobra kožna jakna, ali rock kožna jakna, ne ona sa krznom, nego da budeš malo shodno svojim godinama. Kao ženica si, eto, ja to, mislim, ti jesi ženica, ali kao, znaš, taj neki tetkasti fazon ubija sve to što imaš ti, neospornu lepotu i mladost.
daj malo na kolorito, daj malo na živosti, daj malo na hrabrosti. Ja ne bih toliko bežala od tog, da tako kažem, jednostavnog stila koji odgovara tvojoj ličnosti, jer ima tako mnogo modnih kuća koje upravo nisu uopšte dosadne. Vrlo su in, trendy, fashionable, a zapravo furaju jednu stil koji nije ekstravagantan, ali je vrlo modern, sveden i cool, tako da ti u tome možeš lako sebe da prepoznaš. Recimo, Jill Zander je veoma poznata i ugledna modna kuća, ali oni ne idu nikada u neku ekstravaganciju showbiz tipa. I drugo, ne mislim da sve devojke, čak mislim da je dobro da ne izgledaju baš sve devojke kao da su upravo sišle sa modne piste ili da se bave javnim poslom, znaš, ono, i showbiznisom. Naprotiv, ja mislim da u svakodnevnim prilikama i javne ličnosti izgledaju upravo onako kako ti izgledaš. Ono što, pretpostavljam, hoće da kažu, jeste da malo pustiš sebi na volju i na maštu. Imaš dosta dobre savjetodavce u svojim ukućenima, dosta dobro gledaju stvari, dosta dobro vide stvari. Suština je u tome da, naime, određeni komadi koje ti već imaš u garderoberu će izgledati potpuno drugačije i osveženo uvođenjem određenih detalja koji mogu da budu, ako ih odvojeno gledamo, nađeni. Ali će oni biti apsolutno tvoji i odlika tvojeg stila ako budu na pravi način se ukombinovali sa onim što već imaš. Ti stila imaš, to smo zaključili, imaš mnoge prednosti koje neke druge devojke nemaju. U tom smislu nema čega da se bojiš i svaki korak napred u modi za tebe može da bude samo plus. Hvala vam na komentarima i na savjetima i mislim da ću ih usvojiti jer smatram, sada kada sam vidjela sebe na TV-u, mislim da stvarno moram da izađem iz tog koloseka, jer moj orman je jednobojen. Postoje stvarno obojene stvari, ali možda zapravo ne znam da ih uskladim dobro. Ili, kao što ste rekli, da upotrebim malo mašte i da možda neke narukvice upadljive ili minđuše, da iskombinujem se... Ili neka marama, ili neki kajiš, ili nešto, sve je u detaljima. Danas je sve u detaljima, veruj mi. Uz najjednostavniju crnu, najobičniju crnu haljinu i sa savršenim detaljima možeš stvarno da izgledaš kao milion dolara, a pokušaj da eksperimentišeš malo. Dobro. A sada smo došli do mog omiljenog dela emisije, a pretpostavljam i omiljenog dela emisije našeg žirija, najmrskijeg dela emisije naših takmičarki. Jelena ne zna, reč je dakle o kanti. Najomiljeniji deo jeste zapravo da se sve ove stvari koje su devojke od svojih kuća donele, koje ne valjaju, bace u tu istu kantu. Ta kanta se nalazi pored tebe, ja ću uzeti. Ja sam se pitala zašto je u studiju ova kanta koja stoji pored mene, ali sad mi je više nego jasno. A čekaj, da li će one da bace ili ćemo sladostrasno to činiti vi iz žirija? Prazna kanta. Pa vi odlučujete koje će se stvari baciti. A vidi, nemoj da ste zbunjene. Sve u redu. Mislim, verujem, taj shopping je nadomestio. Ide opet na shoppinga, da, tako da nema frke. Glasamo da, prva pokazuje stvari. Nađe, Aleksandra. Pa evo da počnem. Nađe. Ajmo, nađite. Da vidimo šta si ti to donela nama ovde. Pa evo, na primjer, ova majica. Slatko je. Slatko je, umerene su boje i može da se uklopi fino uz pravilan izbor ostalih odnika. Neka preživi. Igor je još uvek u trendu sa tim crtežima. Već par godina sad drže. Igor se večeras ne pita ništa. Ne može da dođe čovjek da reči od nas. Znači, maca ostaje. Maca, dobro. Idemo dalje. Detalje. Evo, daj slobodno ti još nešto, pa ćemo mi sve zajedno da komentariš. Rock stil je u trendu, tako da je to okej. Rukavice, ogrlica, prokomentarisali još kad je pokazivala. Složili smo za večernji izlazak. I taj džemperić je meni jako kuliši. Da, džemperić je okej. Pa ne možemo ovako da se družimo, ja sam baš planirala da... Čekaj polako, tek smo počeli, vrati tamo na štender. Hajde, daj nađe još nešto. Možeš još više stvari. Džemperići, džemperići. Taj šareni može u kantu. Ovaj. Koji? Ni slučajno, Prada, proleće, leto, 2011. je bila sve u ovim koloritima i ovim štaškom. Pa dobro, ali... Ovaj drugi. E, taj drugi. A ovaj ostaje. Ovo je fake Prada, ovo je Prada, kako bi trebalo. Ovo je new season, ovo je opcija. Čekajte sad, moramo da glasamo, moramo da glasamo. Znajući da ga Nađa neće skombinovati onako kako je Prada predložila u svojoj toj geometrijskoj kolekciji, ne znam.
Ja i dalje glasam da se baci, ali 2:1. E, nek ide brown, beige, belo u kantu. Ja bi to brown, beige prebacila kod Aleksandra. Ovo stvarno kantu. A šta da bacim sada? Brown, baci beige. Ovo što smo ti rekli, a ovo nek preživim. Evo, bacam. Ja bi bacila ovaj roze džentl. Ni slučajno, Blue Marine, sve te paste. Ali Jelena, ništa neće da bacim. Da, on kao pojedinačni predmet, ali ne u nađenom. Ni slučajno, pastelni džemperić sa satinskom trakom, savršeni Blue Marine uz istu takvu suknju koja ide do kolena i neke nežne baletanke, što je već dobar savjet. To je bilo šokantno. To da, ona ne bi to... Za tebe bilo šokantno, pokušaj da nas iznenadiš jednog dana pa da se tako obučeš. I Karina mi je totalni hit. Sad se nose karirane košuljice, do duše zakupčane, molim te, da se ne vidi. Dobro, ona je imala zakupčeno. Da, zakupčeno, zakupčeno. Meni je, na primjer, sladak je ono, ali taj sintetičko, to sintetičko što držiš u ruci, to nek leti, jer to kad priđeš nekom ko puši cigaru, vjerojatno bukneš u jednu buktinju, jednako plamenu, pa te gase. I ono crno, mislim, totalno je nebitno da li ćeš da baciš ili ne, pošto ne izaziva nikakvu emociju. Izuzetno rečeno, da mi krenemo kući. A šta ja da bacim sada? Nisam ništa shvatila. Što se tiče roze džempera, bojim se samo toga na koji način će Nađa to kombinu. Ja se bojim da ga ne zloupotrebi, zato sam rekla da se baci. Znači, ako zloupotrebi ovu milost Jeleninu, da ostane. Dobro, da glasamo, za i protiv za roze. Da, ali ako je ovo sada uputstvo za upotrebu, onda neka ostane, jer možda zaista... Ako ga primeni na pravi način, da. bluemarine.com bluemarine.com Crni prsučić može, što se mene tiče, u jednom luku da se vrati ovamo. Karirana košulja, okej. To sivo se, mislim da to njoj isto tako ne priliči ničemu. Bez obzira ona je rekla da se to njoj nešto sviđa i da voli, ali mislim da ne znam gde si tačno našla tu sponu između svog garderobera i tog komada. Tako da bih ja onda ostao da crno i sivo ide, da ti verujemo na reč za roze, a da bravo za kopčeš. Zumarin.com, čula si. Izvoli, vrati, ajde te dve stvarčice, ovo ću da bacim. Ne, nećemo mi da verujemo na reč, nego će ona da uvrati kako sam njoj rekao. Bacamo. To zvuči grozno. Nikad treba poslušati savjet i nemoj puno da radiš, samo radi kako smo ti rekao. A što si preskočila onog leopada? Ne, najlepše ste za kraj. Dobro, izvini što sad. Evo, zebra. Ne, to sam već rekla. Da, ti si već imala kritičku. Ajmo ovako, jakna je skroz super, treba da je koristiti. Jakna ti je najbolji deo u čitavom garderoberu. Ceo taj paket može u smeće da ide. Uputite se ka kant. Ka kanti, hvala lepo. Najviše volim da bacam u kant. Nije moja omiljena crna haljina. Nisam je ponela. Zašto nisi ponela da je lično spalimo? Jako sam pogrešila. Kada odeš kući, molim te, ukinje. Ja bih te zamolila da pokušaš savete, počevši od moje drage koleginice i žirija, koja je rekla da ovu rok jaknu nosiš sa tutu baletskom haljinicom, to mi je super. Jesi zadovoljna? Kako nije? Zašto ne? Nisam uopšte zadovoljna, nisam. Ni sa čim, sa stavom žirija da treba da se promeni ovo, da se kaže što treba. Pa ne, to ok, ali generalno nisam zadovoljna. Znači, ne voli žiri? Pa nije da ih ne volim, oni su samo rekli svoje mišljenje, ali ok. Nisam zadovoljna kako su me ocenili, odnosno karakterisali. Nisam zadovoljna. Evo čim, pokušaš naše savjeti, bit će to kako treba. Veruj ti me. Ne kažem da niste u pravu, ali nisam zadovoljna. Da, dobro. Slas, upravo smo te shvatili. I kao što sam rekla, nemoj puno da misliš, uradi kako ti se kaže. Molim te, i bit ćeš više nego zadovoljna, jer će svi momci zviždati na ulici, a to neće biti za tvojim drugom, nego za tobom. Ajmo dalje. Sad si spremna? Yes. Ali vidi, Aleksandra je trema ubila. Ajde, dodaj mi šta god želiš, kreni kako god hoćeš. Možeš više stvari isto da vadiš. Hoću. Na jedno rame. Imam stvari koje volim i stvari koje ne volim. Belo. Dobro tu. Bez boje. Evo ti, pa ti drži dva da mi pomogneš. Ja ću. Tri. Izvolite. Sad. Bele pantalone, 3/4, ja bih se odmah oprostio od istih, pa to su zastrašujuće. Pa sedem, gde je prošlo, niko stvari nikad nije ni došlo. Ja bih belu košuljicu koja je osnov, znači crna suknja do kolena, bela košulja, crni sako, dobre farmerke, to su sve neke osnove dobrog garderobe.
bombera, ja bi belu basicsi, tako da bih ja ostavila i belu košulju, čak i ovu cvetnu friki haljinicu. Stvari samo u kombinovanju. Sve ti je toliko dosadno, moram da ti kažem, toliko jedno, sve ti je basic. Evo kad pogledaš njen deo, sve izgleda basic. Da, ali neko ko živi svakodnevni život zapravo i treba da bazira garderobu na basicu. A to je pametno, sa jedne strane je to pametno oblačenje. Ali, znaš, basic je uvek u trendu i uvek dobrodošao, primenjiv. Meni je najdosadnija ova J.Lo majica krem, koja bi za moj ukus trebalo da je možda malo otvorenije napred, pa da tako baš ono dolazi do izražaja dekolta i da onda u tom basicu daje taj dekor. Ali slušaj, ako je bela košulja preživjela, nek preživi i ta krem majca, pošto je krem ide i uz njenu kosu i steni moja omiljena boja, krem koja ide u sve. Krem, ta bežkasta boja, u stvari pudera, ide u sve i nikad neće izaći iz mode. Znači, samo ono što je rekao kolega. Preživjela je većina, ajde ove 3/4 bacamo. To crveno čudo i tu mušemu. Mada pazi, ova mušema što sad drži naravno na jedno rame, pošto je reč. Slatka je ta haljina. E, ali pazi, ta mušema, nećete verovati, ali Chloe je izbacio, marka Chloe, znači za jesna zimu, je tu muš, taj print grozomor nije izbacio. Ako ćemo modno, to bi trebalo da preživi. Jelena Babsko je sad u trendu, moram da primetim. Ajde da preživi. Gledala sam kolekcija, bila sam i sad u Londonu, dakle Babsko i dosadno i u dezenu i u bojama je više nego in. Ali, na primjer, pomenula si da hoćeš krzno. Ali je moderno. Ovaj dezen koji ostavljamo u životu, koji smo u daljem tekstu zvali mušema, idealan da bude u kombinaciji s krznom. On će onda dobiti toplinu, dobiti to što tebi treba i dobiti ono što ide uz tebe. Ali ga nemoj nikada nositi bez dodatnih detalja, jer ćeš time da ga oplemeniš. Crvena jakna, ja to ne bih ni komentarisao, pošto smo tu opet u epizodi koja je malo uniforma, imaš ti taj, kao što si tamo izviđač, ovde si neki... Ona će to i da radi u životu. Aj da se ne lažemo, treba stvari nazvati pravilno. Taj crveni prsluk, koliko god da košta, izgleda kao da košta 50 dinara. Ima nešto što košta 50 dinara, izgleda kao 5000 dinara. Znači, nije poenta u ceni, nego da je to izgleda jeftino i to tebi uopšte ne treba. I poslednja svačica iz ormara. Mislim da ti dekolta inače u mnogim stvarima ne treba da zatvaraš. To što otvaraš na jedno rame, treba samo da preinačiš taj dekolte u V liniju, jer će ta V linija da ti otvori bistu mnogo bolje. Čak i ova linija koju imaš na ovoj haljini bi bila bolja, ta haljina bi bila bolja da je dekolte dublji. Ne vulgarniji, dublji, jer bi on tom formom otvorio cele... A da je spustiš? E, ali ako voliš da ti se vidi rame, ako voliš da ti se vidi rame, razmisli o... Zašto da ne probaš jednu rolku bez rukava? To je totalno šik i cool. Jeste, to je lepo to da. I jako bi ti lepo stavila na to lepo gledanje. Pokušaj sa rolkom bez rukava. Oba bi ti se ramena videla i bilo bi jako sek. A me se ne sviđa ova Kasandra, ovaj fazon. Najke ti digni, molim te. Ali je bolje nego onako. Ma bez veze, u svakom slučaju. Dobro, recite vi meni za ovaj komad, pošto ja čekam da vidim da bacamo. Ne, to možeš da obrišeš patos sa tim. Kad ćeš ti to da nosi. Šta će to tebi? Baci to u kantu i zaboravim. Bacamo. Završili smo sa bacanjem. Sada dolazimo do dela. Pretpostavljam ono koje Jelena žutno iščekuje. Naravno, svi žene iščekujemo. Najviše mi dve. Šopinga. Devojke su ove nedelje dobile dva zadatka. Prvi zadatak je da obuku kombinaciju u kojoj će zavesti momka ili simpatiju, a drugi zadatak je da obuku kombinaciju u kojoj će otići na intervju za posao. Tako da, devojke će otići umeđu vremenu da se srede i obuku jednu od dve kombinacije. Hajde mi da pogledamo i taj čuveni šoping. Dobila sam 500 eura da kupim dve odevne kombinacije. Pogledam
Kada sam ušla u radnju, prosto nisam znala prvo gde da gledam, jer su meni sve one štikle dopale. Moram priznati da mi se ove jako dopadaju. Jako sam rekla da ne volim Animal Print. Da su mnogo lepe. Sako. Možda bi se on uklopio sa onom suknjom do kolena, jer je sveden vrlo. Ovo će biti moje. Za razgovor za posao mislim da bi mi trebala neka lepa košulja, eventualno sako i suknja. Mada ne smem da bude napadno. Sad. Baš se dvoumim. Haljina za sastanak sa osobom koju hoću da zavedem. Crvena. Ali mi sve bi pakovala. Ne, lepa, ali se ne bi slagala sa ovim cipelama. Nikako. Različita je koža. Ja po cipelama gradim svoju odevnu kombinaciju, pogrešno ili ne, nemam pojma. Možda bih za taj poslednji sastanak trebala da odaberem pantalone ipak, a ne suknje, da budemo ozbiljnije. Ovo bi uzela za izlazak sa dečkom koji mi se sviđa. Ne bi ih obukla nikako na poslovni sastanak, odnosno da tamo da idem da dobijem posao. Mislim da su suviše elegantne i šljašte, no jednostavno nisu za dan. Na tom sastanku ne bih nikako volela da delujem jeftino. Dakle, treba da budem vrlo fina i da budem dama. Velike su mi. Ove su mi bile najlepše, ali su velike. Fenomenalno. Samo moj broj. Evo ga. A toliko su mi se dopale. Zašto? Cipele su jako lepe. Mislim da bi mi odgovarale kada bih išla na sastanak sa osobom kojom želim da se dopadne. Tako već imam. Iste su. Uz neku haljinu, kaput i to je to, zavešću ga. Ove su prelepe. Prvo mahu ih nisam ni primetila, ali vidim da mi odlično stoje. Mislim da će mi ove cipele koristiti za oba zadatka. Tako da kupujem ove. Nisam oduševljena kako mi stoje. Dvoumim se između ove haljine i jedne koja je aristokratski plava za sastanak sa osobom koju treba ja da se dopadnem. Ove sam odabrala, ali neću vam reći za koju kombinaciju, a druge ćete vidjeti u studiju. Mislim da bi ova odgovarala. Oduševljena sam kombinacijom i mislim da je ovo moja kombinacija za poslovni sastanak, ali može i da prođe na sastanku sa dečkom kod bih zara. Ovo je moja poslovna kombinacija, odnosno kombinacija za razgovor za posao. Mislim da nije previše napadna. Udvomila sam se da li da bude to ili da bude neka haljina koja je svedena, crna, neprimetna. Cipele koje sam odabrala, mislila sam da će se mnogo lepše ukombinovati uz neku majicu farmerke, mada sam primetila kada sam se oblačila da su one previše elegantne i previše šljašte i da uopšte nisu za dnevnu varijantu koja je meni bila potrebna, odnosno za intervju za posao, tako da skroz su pogrešan izbor. One jesu lepe, ali ja iskreno nisam znala da ih ukombinujem. Ne znam šta će odabrati druga devojka, ali mislim da neću proći dobro. Mislim da sam ja to mogla mnogo bolje, ali bože moj. Iznos je 43.000, dakle imam još 7.000 da pokupujem nakit, ešarpe, rukavice i spremna sam. I'm a material.
Videli smo dakle i kako su devojke prošle u šopingu. Kako se vama čini? Imale su dosta novca, dve kombinacije. Dakle, kombinaciju da zavedu muškarca i kombinaciju da se pojave na intervju za posao. Pa šta vam se čini? Kako su se one snašle? Najbolje da ih mi vidimo pa da prokomentarišamo. Ajde, i ja sam za. Devojke, izvolite, uđite da vidimo koje ste kombinacije obukle. Sad, ja sam zbunjena, ne znam sad koja je ova kombinacija. Aleksandra, evo možda staneš pored svoje stolice, Nađa pored svoje da vas vidimo. Ajde, recite mi koja je to kombinacija. Da. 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 Ovo je za zavođenje. Yes. Da. Ti tako zavodiš? Ja bih ga tako zavela. U stvari ne bih ga zavela samo garderobom, nego možda nečim drugim. Aha. Garderoba mi nije tu nešto presudno. Dobro, u ovom slučaju. To je dobar stav. Po meni se sviđa ta bela košulja, tako sa tim interesantnim uvrtanjem napred, meni se dopada. Dopada mi se što nisi kupila one uzene farmerke. One o kojima smo pričali, sviđa mi se taj tako straight leg, taj ravni kat. Ta tašna ide, ajde da kažem, uz cipele. Sve u svemu, razbila si malo tu monotoniju sa tašnom i sa tim neverovatno lepim metalik cipelama. Znači, ti tako zavodiš. Da. Pa dobro, meni je ovo okej, meni ovo može da prođe. Meni je interesantno što je drugačije od ovog tvog stila koji smo do sada videli, odstupila si od njega u pravcu dobrog ukusa i to je okej. Dobro, ekstravagancija u izboru boje cipela je prisutna, ali sasvim dobro uklopljena sa detaljima, sa nakitom i tašnom. Tako da lepo ti stoji, što je najvažnije, i ti očigledno pucaš na ozbiljnu vezu. Da. Tako i treba. Igore? Ja bih samo, što se tiče izbora torbe, bio svakako ne, da to nije dobro, zato što ako je već ideja da imaš jedne cipele koje imaju sve te efekte koje imaju, torba je prosto suvišna. Suvišna. Bolje bi bilo da je manja, da je neupadljivija, s obzirom da si se opredelila za stvari koje su vrlo vizualno upečatljive u detalju i čini mi se da te malo jedu sve tako odjednom. Inače, što se izbora tiče, on je potpuno okej. Vrlo mi se dopalo to da to nije samo garderoba, bez obzira što je tema garderoba. Ali, dakle, ostao bih samo na tom savetu da ne treba ukomponovati sve što su dodaci u jednom koloritu, jer to onda nekako jedno drugo potira. Iznenadila si nas definitivno. Da. Makar mene, ja u svoje ime mogu da kažem. I garderoba lasta, njene figuri, pogotovo ove farmerke. Izgledaš mršavije u takvim farmerkama nego u onim od malo pre kojima si sedjela čitavu emisiju. Ja se slažete sa mnom. Lepše, duže ti noga izgleda. I izgledaš vitke. Jako lepo, prošlo si u svakom slučaju. Da, to sad. Ali dobro, eto, nešto pozitivno. Izvoli, Aleksandra, se tebi dopada to što si obukla za zavođenje muškarca? Dopada mi se ovo što sam obukla. Evo, sada ćete i da vidite zbog čega. Oho. Promjena. Aleksandra ne odustaje od svog kolorita, što bi Igor rekao, Yves Saint Laurent kombinacije, jer tako crna i ta teget. Meni se, ili plava, ta indigo plava, ili kako već, šerpan, u stvari nije šerpan, to je pre indigo, meni se to lično jako dopada, pogotovo mi se sviđa što si vezala kosu. Jer sve tako, čizmice su apsolutni hit, baš taj kroj do članka za jesen, zimu, taj kaputić i taj Chanel lanac na toj torbi je jako cool, nikad to ne izlazi iz mode, kao i ta štepana koža na tašni, to je taj neki Chanel fazon tašne, a opet ne piše što je rekla draga koleginica iz žirija, ne piše Chanel. Meni se jako, jako dopada s nekim. Da, ja sam zadovoljna, super izgledaš onako u skladu sa samom sobom. Vrlo elegantno. Dovoljno zavodljivo, krajnje u trendu. Pazi, klinca ne bi zavela. Satom. Pa ti ne pucaš na klinca, ti si ozbiljna devojka za ozbiljnu vezu i kao što većina žena posmatra potencijalnog partnera, uvek gleda i kroz prizmu toga kakav bi bio kao muž i kao otac, iako je čak i nije vreme za udaju, ali to su opet neka novija istraživanja pokazala da je to način na koji žena posmatra muškarca, tako da i taj muškarac treba tebe da prepozna kao takvu, kao jednu finu i ozbiljnu devojku, a ne da te tretira kao nekoga koja je samo za zabavu, za jednu noć ili za podcenjivanje ili odbacivanje. Ne, naprosto treba da vidi s kim ima posla. Ja bih samo rekao dve stvari.
U tom iskoraku koji si učinila, učini jedan emotivni iskorak. Nemoj biti sva stisnuta, pošto imam utisak da si u pozi, da si zauzela pozu da nas zadiviš. Ruka je u problemu sa tim kaputom, nekako boleće te kasnije, znači budimo nešto opuštenija. I što se tiče sata, dao bih jedan savjet. Ti si osoba koja stilom, bi bila sjajna da poneseš te male damske satove, koji su deo neke prošlosti, koji su deo godina koje smo pominjali i nađi u kombinaciji sa nekim kožnim jaknama, suknjama iz 50-ih. Možda u nekoj zaostavštini postoji neki mali stari sat koji će dati jednu dozu patine, ali na jedan plemeniti luksuzan način. Tako da bi taj sat ne ide, svakako dobro Sklonio i možda potražio neku takvu opciju. Ja bi stvarno se složila sigurno i taj sat bacila u onu kantu. Sve ostale po meni perfektno, imaš jako puno stila i ukusa, to se vidi i beži iz onih kaka boje, viš kako ti to lepše stoji. Dobro, ja sad predlažem da napravimo mali predah i da malo se odmorimo mi u studiju, a umeđu vremenu devojke će se prespući u njihovu drugu kombinaciju. Idemo na pauzu. I evo nas posle kratke pauze, došla je i trenutak da pogledamo i tu drugu odevnu kombinaciju. Devojke, izvolite. Devojke su odlučile da se, po drugi put, jeli, u izloženju obuku ovoga puta u kombinaciju kako bi inače otišle na intervju za posao. Devojke, ste vi zadovoljni onim što ste odabrale? Sasvim. Nađa? Da. A sad kad pogledate jedno drugo, što mislite jedno od drugo? Fenomenalno. Vrlo slično. Dobro. A sad žiri. Pa, Nađa, sa ovom crnom paž frizurom i uz ovakav kostim i belu košulju i ove naočare, na što te podsjeća, Igor? Malo na domino damu koja će sad jedan bič da izvadi, da skine to sa sebe i da... A naročito uz ove cipele. I uz te cipele, znaš, malo mi je, deluje mi kao, da ne kažem, ti to verovatno ne gledaš, ali evo, za neke koji su gledali iz erotskih, da ne kažem onih drugih filmova, Sado Mazo pod kategorije, gde tako dođe učiteljica, ajde, na primer, tako, pa onda izvadi jedan bič pa muči tako, znaš, ta crna kosa, te naočare, prestrogo za tvoje godine, prenapadno, pazi, svedeno, a prenapadno, znaš, ali mnogo mi je to strogo, sa tim crnim pažom, tim naočarima, prestrogo odaje jednu sliku domino dame, što definitivno nije dobro za intervju, za dobijanje posla, eto tako. Moj savjet bi bio da svako koji ima tako uzak rever i tako duboko kopčanje bi daleko bio bolji na dezeniranu osnovu ispod. Bela košulja je lepa kada je veći broj kopčanja, odnosno veći broj rupica. Ona tad nekako bolje izgleda u najvećem broju slučajeva. A ovdje bi taj jedan prosto dezen koji bi se pojavio, kojih ima ove sezone jako mnogo, ne više samo... Više kao neka bluzica od nekog materijala. Da, onako... više nešto ili što je... Detalj. Šavijeg. Ili da, je ili... šarpa ili neki cvet. Ludi ili nešto. Da. Ili kaj tanki kajiš, nešto da preseče, nešto da se... Da, čak i tanki kajiš preko celog tog... Ovako izbaš kao sad umazao kafe kuvarica. Ja, Bože, gospode. Pa čekaj neki leopard u onakom lepršavom dezenu košulje. Ne bi došao meni u ovu kombinaciju sasvim ok. Ali kažem, možda je deo toga i u toj frizuri koja jeste za poslovne žene, ali možda baš za poslovne jako dosadna. Dobro, hoćemo da pređemo na Aleksandru. Jako mi se sviđa taj valer sivo, crno pa sivo i onda sve razbijeno tim šalićem i ti detaljčići na tim rukavčićima, te ružice, to mi se jako dopada. Meni čak iz nekog razloga opet smeta taj sat, sviđa mi se opet što je kosa vezana, čizmice i tašna idu, znači od budžeta koji si imala izabrala se vjerojatno najbolje i najkvalitetnije. Meni si ti pogodak. Dakle, Igore? Meni je, ja nemam tu, kako se zove, specijalno šta da dodam. Dobro je to sve, onako, sve uklopljeno. Mislim samo da bi sako trebali isto da vidimo, ali dobro, to nije neophodno. Bojim se tog dekora na ovoj majici, kako će to izgledati. Ali u svakom slučaju, ta cela priča, pošto čini mi se da imate isti... Da li isti sako, ja baš gledam. Isti sako, ja? Ali različito. Taj sako je, na primjer, ono što htedoh reći, dobar komad, kako nađi, tako tebi, za kombinaciju i sa
sa džinsom, za kombinaciju da, s nekom belom majicom, nekim dobrim komadom nakita. Odlično, i to je... Odlično izgleda i sa sakom. E, pa to sam hteo da... da... I pogledaj koliko njena kombinacija, u stvari vi imate skoro istu Slično. Kombinaciju, koliko uz njene čizmice izgleda skuplje i uz to što nije zakopčana izgleda više cool, više šik, a opet ste... Da, moj izgleda su više jednostavno, mislim, već viđeno 1000 puta. Pa, na primjer, da tako zakopčaju kafe kuvarica, ajde, tako da ti kažem, ima tih par nekih trikova. Ma i bankarske službe. I jes. Nažalost, poslovna moda, odnosno odevanje za poslovne prilike, ne otvara baš mnogo mogućnosti za kreativnost, što znam iz priče mnogih žena koje su dužne da se svaki dan tako oblače, ali eto, recimo, evo jedne dobre kreativne kombinacije koje nam je Aleksandra ponudila. Da, žiri je svakako bio strožiji prema meni. Mislim da je žiri bio suroviji prema meni u početku, ali kasnije kako je emisija tekla, mislim da se prenelo na Nađu. Očekuje Jelena Karleuša kao ugly Betty. Mislim, za mene su to gluposti. Niti smatram da sam ugly, niti smatram da sam bad, kako god. Hoće da ispadne duhovita, ali pogrešno to radi i ume da povredi osobu. Svakako mislim da sam zaslužila loše komentare i svako od nas mora da se menja. Najneprijatniji komentar je bio taj da izgledam kao porno zvezda, mislim. Žiri je rekao da je to za neki porno ili erotski magazin. Ne smatram, ja bih tako otišla na razgovor za posao. Ne vidim šta je tu ovaj ko porno zvezda. Što ne nose neke ove ko rade u banci, sekretarice, mislim, gluposti. Zapravo, devojka možda nije našla pravu garderobu, nije se pronašla u tome i ne smemo je zameriti. Bilo mi je neprijatno tokom cele emisije i osjećala sam se užasno, što zbog frizure, što zbog njihovih komentara, garderobe, što bila sam jako nervozna, napeta, najviše zbog kose i zbog toga mi je najviše žao. Mislim da ću malo samo promeniti stil. U stvari, ostaću dosledna sebi, ali ću malo da proširim vidike. U svakom slučaju, u buduće ću slediti sebe i pokušati da primenim neki od tih komentara, ali naravno neću se time opterećivati. Sad ćemo i da vidimo za koga je žiri glasao. Devojke, možete da dođete da stanete pored mene. U redu. Kako se osjećaš? Okej. Okay. Hm? Okej. Okay. Ima treme? Nema treme, jedva čekam i na kući. Jao. Aleksandra? Napeto. Napeto. Dobro, glasao je žiri i ovoga puta je glasao jednoglasno. A pobednica i prava šopingholičarka je... Aleksandra, čestitam ti. Čestitam ti. Evo, devojke da se poljube, čestitaju. Dobro si bila. Vidi, sve što su ti rekli, što su ti savjetovali je odlična stvar da znaš od sad pa nadalje. Frizura ti je predivna i uopšte nemoj da se kaješ. Nemoj da se kaješ. Veri mi, kosa raste. Kosa raste. Dobila si puno dobrih saveta koji će ti pomoći da izgledaš još bolje nego sada, a i sad već izgledaš jako dobro. Pa i kupila si dobre komade koje ćeš moći lepo da kombinuješ, kvalitetne i mislim... Radi se o minimumu, stvarno. Ona baletska tutu suknica sa tim cipelama, znaš. Ona baletska o kojoj smo pričali i ona jakna, krem sa tim cipelama. Biće to super. Jaknu sad, na ovo sve, sa pensilska, to neće izgledati. Dođi do mene. Dakle, dobre kombinacije. Eto, videli ste, žiri, hvala vam najlepše. I ovoga puta smo uspeli da proglasimo još jednu šopingholičarku. Bilo je dobro i lepo, pretpostavljam tebi, ako nisi pobedila. A mi se vidimo sledeće nedelje, možda baš vi budete naredna šopingholičarka. Doviđenja i prijatno.